Велика, средня или мала чоколада. Храна може бути различити величина, але може се добити само одна, та бісте ви забрали. Започинемо новий зазов. Ето, добила сам малу піцу. А код мене средня, нормальна піца. Девойке, я сам добила огромну піцу. Па, я перва починем. Брзо ću поїсти ову бебіцу. Але барем се сигурно нечу сприляти. Овде има само пар залога. Наставени. Я отачно. Загледала сам се у тебе и пала ми на памет супер идея. Сачу и сече своју пицу, але не на троуглове. То е превше досадно. Желим спирална пицу. Дали је неко икада је овако? Наравно да не, јер је то моја ауторска метода. Ово је врло брз начин да појдете пицу. Јести троуглове више није модерно. Та то, Нэнси, са ти. И ја сам смислила нешто занимљиво. Поређат ћу сва пачета пице један на други. Онда ћу добити пицу торту. Готово. Сада могу уживати укусу. Девојке, пица екстра. Само што ће баш дуго јести. Хоћете ме сачекати? Джил, имам идеју. Нэнси, хајде, хајде, можеш ти то? Ти си борац, Нэнси, не одустај. Хајде, хајде. Да, да, ја сам борац. Моћи ћу да појдем све. То, појела сам. Да, Джил. Помогли смо јој, Нэнси, свака час. Ја опет сам добила малу храну. А код мене велика лизалица. Погледај моју, то се зове велика лизалица. А Джил, каква је то мрвица у твојим рукама? То није мрвица, то је моја лизалица. Добро, нека је мала, али и далје је укусна. Ей, види, Джил, она једа празен штапић. Ей, шта се смете? Јој, нема више, а тек сам почела. Нэнси, са ти. Јао, тачно, са ћу је отворити. Брзо и лако. Јао, Ени, извини. Дакле, где сам стала? Како укусно. Питам се, кад ће се завршити? О, имам идеју. Шта, чаша? Да, да. Потребно је само мало додати ватре. Девојке, сад ће бити вруће. И ево, моја велика лизалица се претвара у сладко пиће. Пробачу. Никад нисам пробала лизалицу у течном стању. То је чак и боље него обична лизалица. Нэнси, пази шта радиш. Поред тебе се плашим за свој живот. Превише причаш, Ени. Боље једи своју лизалицу. Тачно, тачно, јер ја чекам да ја пробам. Јо, како је тешка. Девојке, не могу је подићи. Помозите ми. Вуци, вуци. Не могу више. Овде је потребан или неки гигант, или... Чекић. Девојке, пазите се. Сад ће ова лизалица да обити батине. Ето ти. Још неколико удараца. Сигурно ће се разбити. Остало још мало. Хајде. Ето, лизалица се распала. Знала сам да неће издржати моје ударце чекића. Сад ћу пробати. Прелепо. Хоће још, и још, и још. Остало је сасвим мало. Поједићу све мрвице. О не, добила сам најмању флашицу коле на свету. А код мене напокон нормална порција. Задовољна сам. Погледајте овде. Благо мени. Јо, Нэнси. Јадна ти, немаш среће. Не слушај, флашице. Ти си најслађа на свету. И сигурно си најукуснија. Да, знала сам. Прелепо, желим још. Што? Нема више? Не брини, Нэнси, имам ја колу. Наставит ћу да пијем уместо тебе. О, да, то је лудо укусно. Чекајте, има још на дну. То је најлепши део. Морам појести све. И
Јој, мој прст, заглавио се. Сад ћу ти помоћи. Хајде, излази. Нэнси. Сад ћу све урадити, треба нам уље. Дођи код мене, прстићу. Спаси ћу те. Тако је. Ето, сад га можеш извући. Ето га. Нема на чему. Ени, сад ти. Сад ћу. Отварам. Јао, опет тешко. Зашто је све велико увек тако тешко? Али то је супер укусно. Девојке, не желим да се хвалим, али то је предобро. Ен, мало си се умазала. Шта кажеш? А, то? Ма нема везе, сад ћу то све полизати. Опет имам најмању чоколадицу. А мени ће и овом бити довољно, супер. Девојке, погледајте колику чоколаду сам ја добила. Огромне. О, имам идеју. За малу чоколаду ми треба мала кухиња. Треба ми мала шерпа. Ставит ћу на шпорет. Мали шпорет, наравно. А унутра ћу убацити своју чоколаду. И, наравно, додат ћу млеко. Уключујем шпорет и чекам. О, почела да се топи, супер. Направила сам топлу чоколаду. Сипат ћу је у малу чашу. То је тако сладко. Чак ми је жао да пробам то, али ипак хоћу. О, да, укусно. Ја сам завршила. Ко је следећи? О, ја ћу. Ослобађам чоколаде од вишка и гризем. Шта може бити боље од таквог начина? Ето, завршила сам. Што није у реду? А дуго нисам јела чоколаду. Пожалела сам је. А како ја да поједам своју чоколаду? О, идеја. Девојке, гледајте пажливо. Трик. Вау, без омота је још лепша. Починјам. Скупила сам сву своју снагу да бих што боље измрвила ову велику чоколаду. Нэнси, па ти си као Хулк. Јел видите ове руке? Они ће сада створити уметност. Ето, чоколадна кућица. А сад је време за дегустацију. То је прелепо. О, идеја. Гледајте, у кући сам. Овај кров је баш укусан. Девојке, не гледајте ме тако. То је моја чоколада. Сама ћу је појести. Јој, зидови су баш тешки. Али укус је екстра. Остало је сасвим мало. И последње паче. Готово. Завршила сам. Да, коначно ми се посрећило. Велики орео колач. Кул. Вау, благо теби. А ми нисмо имали среће. Ја сам добила најмањи колач. У реду, сад ћу га пробати. Прво га морамо купати у млеку. Пробат ћу. Јао, дивно. О, остало ми је млеко. Попит ћу га. Девојке, за вашу лепоту. О, млека има баш пуно. Попит ћу све, баш је укусно. Шта је, ко је следећи? Нэнси, хајде. О, тачно. И ја сам на реду. Какав мирис. А какав је укус? Диван. Орео без млека ни прави орео. Капетан Орео креће у далеку млечну пловидбу. О, не. Капетан Орео се изгубио у млечном океану. Наћи ћу те. Хеј, шта ти је? Јој. А ево, капетан Орео. Ипак ћу вас појести. Нећете побећи од мене. Да, завршила сам. Джил, остала си само ти. Да, знам. Али ова чаша млека је премала. Окей, ипак вреди покушати. Упс, нешто ни у реду. Джил, чаша је премала. Нема везе, имам идеју. Само ћу сипати млеко на колач и то је то. А сад могу пробати. О да, девојке, то је укусно чак и без млека. А шта је унутра? Придржи то је. Најукуснији део је пуњиње. А ја имам га 100 пута више него ви. Обожавам орео. Да, одушевљена сам. Не могу да станем. Фух, изгледа да је то то. То је кул идеја.
čokoladnu fontanu će dobiti ona od vas koja će je najbolje natrtati. Ako se svi slažu, vreme da krenemo. Zaboravila sam da vam kažem da morate crtati bez ruku, to je obavezno pravilo. Ako vam je sve jasno, onda počnite. Sigurna sam da ću dobiti fontanu. Imam nesposobne konkurente. Ma ko nam kaže to? Osećam da ću ja dobiti čokoladnu fontanu. Mnogo mi se sviđa kako crtam. Šta još, bit će moja? Samo što mi se za sad ne sviđa kako mi ide. Možda treba da promenim taktiku? Mislim da će biti zgodnije da slikam flomasterima. Ovako. Dobro mi ide. Tako je, flomaster. I ja ću da slikam sa njim. Jao, ne možeš ni da otvoriš flomaster. To nije smiješno. Šta da radim? Svi imaju tako lepe crteže. Nema veze. Ako ja ne mogu lepo da nacrtam, onda moram učiniti da i svi ostali pokvare svoje crteže. Mislim da će mi pera pomoći. Šta si uradila? Zbog tebe sam upropacila svoje crteže. Nemaš sreće. A zašto se ti smeješ? Mogu i tebi da pokvarim crtež. Također možeš da se oprostiš sa svojom crtežom i njega ću uništiti. Znaćeš kako da se smeješ, Samanti. Nene moj. Tako je i treba. Chelsea, a što si ti tako zadovoljna? Sad ću i tvoj crtež pokvariti. Nemoj, molim te. Devojke, vreme vam je isteklo. Pokažite crteže. Ja nisam stigla da pokvarim crtež Chelsea. Hajde da vidimo šta ste nacrtali. Mary, šta je to? Ovo izgleda ne kao fontana, već kao neka mrlja. Samantha, ni tvoj crtež ni nešto. Zašto se nisi trudila? A kako vam se sviđa moj rad? Pa, bolje od ostalih. Okay. Ali mogla si i bolje da nacrteš. Okej, okay, pošto su drugi crteži još gori, da nas pobeđuje Chelsea. Juhu, najviše sam se trudila, zato sam dobila ovu nagradu. Misliš da možeš samo da piješ čokoladu? Grešiš, možemo i mi. Čak imamo i slamčice posebno za to. Kako ukusno. Hej, gdje mi je čokolada? Pa ti si naša prijateljica, zato si se podelila sa nama. Lopovi. Da li ste spremni za sljedeću rundu? Ovaj put vaša nagrada će biti još bolja. Pogledajte. Jao, kakva duša. Da, i dobro je ručao, pa je se ukakio i vaša nagrada će biti ova lepa kaka. Ko najbolje nacrta, dobit će. Želim vam sreću, a vaše vrijeme je krenulo. Ali ne želim dobiti kaku, samo treba nacrtati nešto drugo. Moram da napravim najgori crtež u svom životu, znam. Nema ništa gore od crtanja nogom. Odmah se izvinjavam za miris. Šta je to? Je li to počeo nuklearni rat? Odakle dolazi taj smrad? To je samo moja nogica. Mislim da će ostali nacrtati nešto lepo, a ja ću samo šarati flomasterom po papiru. Tako će sigurno ispasti ružno i neću dobiti kaku. Jao, izgubila sam brown flomaster, hitno mi treba zamena. Joj, sve mi pada iz ruku. Što sam tako smotana? Pitam se što su ostali nacrtali. To je to, nemate više vremena, dajte da vidim. Već? Dobro je, spremna sam da pokažem svoj crtež. Chelsea, očekivao sam više od tebe. Samantha, svaka ti čast, imaš divan crtež. Mary, zašto ti spavaš? A, ne spavam. Evo mog crteža. Joj, to je prava kaka, to znači da ti dobiješ ovu nagradu. Hajde da čestitamo Mary. Kako? Jao. Po pravilama moraš je pojesti. Stvarno? Ali možda ću ipak imati sreći i ispostavit će se da je to samo čokolada. Oj, stvarno jede kako?
Весь така кавове, укусний, чоколадний крем. Хочете, можете допробати? Добре, не можете. Девойки, дали сте спремні за следечу борбу? Овог пута ćete се борити за найсладжег мачича. Колко је мали? Да, и много је сладак. Ако га добро нацртате, онда је ваш. Овај пут ćete морати да сликате кредама на свом лицу. Я могу само да вам пожелим срећу, време је кренуло. Тварно, зашто бих цртала нешто на папиру, ако и само изгледам као сладка маца? Само треба додати неколико деталја на лице и то је то. И ја изгледам као мачка, мјау, и најболје само шминкању. Можете се мучити колико год желите, а ја сам једина која се сетила да узме огледало. Без нега сигурно нећу нацртати ништа нормално. Осим тога, то није забрањено. Ја ћу сигурно победити. Челси уопште не зна да црта, Мери? Јао, коришћење огледала је против правила. Како те није срамота? Види, Челси, како је безобразна. Да, то није фер. Moramo da naučimo Mary. Hajde da joj skinemo šminku. Mary, jesi li spremna za tuširanje? Eto ti. Ne, zašto ste to uradili? Mogla sam osvojiti ovu slatku macu. Tako je maca. Ako Samantha nastavi tako lepo da se šminka, sigurno će pobediti. Moram i njoj pokvariti šminku. Samantha, boja ti se razmazala. Gde, reci mi, popravit ću. Bolje da ja da ti pomognem, nije mi teško. E, sad je super, sviđa mi se. Hvala puno. Devojke, pokažite svoje lica, da vidim šta ste napravili. Mary, opet se nisi trudila. Maca ne sme da vidi taj užas. Samantha, jesi li uopšte videla kako mačka izgleda? Zašto si nacrtala gusara? Gusar? Koji je gusar? Челси, то си ти. Тако ти треба. А сад ће водитељ да види моје лице. Окей. Да, Челси је опет победила. Јер код осталих је све много горе. То, сад је овај малиша мој. Јој, апче. Изгледа да је се вратила моја дећа алергија на мачке. Апче. Па добро, нема везе. Мачка ће бити у сигурним рукама. Мери и ја ћемо се побринути за њу. Не, моје је. Izleči se prvo, a onda ćemo ti dati mačku. Pošto je prošla nagrada bila tako dobra, ovo vam se možda neće svidjeti. Borit ćete se za ribu. Šta više, ovog puta ćete morati da slikate različitim sosovima. To neće biti lako, ali uspećete. Vreme je krenulo. Odlično, sve će biti super. Slikati sosovima to nije samo zabavno, već i ukusno. Šta to radiš? Nemoj bacati to u mene. Izvini, nisam namerno. Nema veze, u redu. Verovatno je zanimljivo crtati sosovima. Sad ćemo da vidimo. Jao, izgleda stvarno cool. Nisam znala da kečap može da zameni boju. Awesome! Sirni sos je također mnogo dobar za crtanje, tako da i sa njim ću moći da napravim lep crtež. Jao, tako je se brzo završio, ali nema veze. Svaki sos izgleda dobro, tako da mogu uzeti bilo koji. Jao, nisam mislila da je slikanje sosovima tako uzbudljivo. Svi crtaju baš lepo. Ne smem da zaostajem. I ja želim lep crtež. Miriše baš lepo. Verovatno je i ukus dobar. Jao, kako su ukusni. Zašto bih slikala sosovima kad mogu ih samo pojesti? Stvarno? Ne razumem kako možeš jesti sosovi bez ičega. To je baš ukusno, nemaš ti pojma.
Слажемся, али цртање ипак боље. Јој, глупе кутије. Јао, пропастили су ми цртеж. Како сте могли? Глупо смеће. О не, појела сам све сосове. Сад немам са чим да сликам. Нема везе, могу украсти цртеж од Саманте. Ваше време је истекло. Покажите ко је шта нацртао. Ви показујте, а ја ћу узети себе добар цртеж. Мери, данас очигледно ни твој дан. Твој цртеж не валја. Али Челсин ми се много свиђа. Свака част. Саманта, шта си ти радила све време? Jesi mislila da ako ne nacrtaš ništa, nećeš dobiti ribu? Ups! Kako da ne? Čestitam, Samantha je osvojila ovu ribu. Chelsea je za sve kriva. Neću pojesti toliko sirove ribe. Imam ideju. Što bih jela sirovu ribu kad je mogu spremiti? To je odlična ideja. Dobro što uvijek imam vatru kod sebe. Chelsea, žao mi je, vatra te je malo zakačila. Jao, baš lepo izgledaš. Ma, bežite bre. Uz pomoć vatre ću pretvoriti odvratnu ribu u lepo jelo. To uopšte nije teško. To je to. Prijatno mi. Oduševljena sam. Zapratite Darada, ovdje je uvijek jako zabavno.